Ova priča me baš interesuje. Zove se Zlatokosi mladić. Ja po slikama vidim da ovde svi imaju nekog zlata. Evo, konjić ima zlatnu grivu, ovde teče neka zlatna voda. Ajde da ja vama to pročitam, da vidimo o čemu se tu radi. Kaže ovako. U usamljenoj kolibi na obali potoka živeo je starac čiji su jedini prijatelji bile životinje. Jednog dana potok je doneo korpu u kojoj je bila beba. Starac se veoma obradovao. Uzeo je dečaka u naručje, ali kada je shvatio da nema čime da ga nahrani, počeo je da plače. Na mestu gde su suze pale na zemlju, iznikla je vinova loza. Začuđeni starac uzeo je jedno zrno grožđa i dao detetu. Kada ga je dečkić u slast pojeo, starčevoj sreći nije bilo kraja. Od tada su živeli u slozi kao otac i sin. Dečak je izrastao u snažnog mladića. Međutim, jednog dana starac se razboleo. Ležeći u postelji, reče svom sinu: sada se moramo rastati. Kad mene više ne bude, idi na tavan. Pronađi staru uzdu i protresi je. Doći će krilati konj koji će ti pomoći u daljem životu. I oprostivši se od sina, starac zaspa večnim snom. Dugo je mladić tugovao. Vinova loza je uvenula, a kuća je počela da propada. Brišući suze, mladić se popeo na tavan i uzeo uzdu. Čim ju je protresao, krilati konj se pojavio govoreći: ne brini, ja ću se pobrinuti za tebe. Mladić uzjeha konja i oni poleteše. Kada su stigli pred jednu kuću, konj mu reče: ovde žive 3 vile. Ponudi se da im budeš sluga. U međuvremenu, dobro pazi i osluškuj. Jednom godišnje iz njihovog kupatila teče zlatna voda. Ko se prvi okupa, kosa mu postane zlatna. Okupaj se, uzmi iz kovčega čarobno odelo i zovi me. Vile su u prvo vreme bile nepoverljive prema mladiću. Ali kada se pokazalo da je odgovoran i vredan, sve češće su ga ostavljale samog u kući. Jednog dana, samo što su vile otišle, mladić je začuo čudno kučenje iz kupatila. Iz slavine je tekla zlatna voda. Brzo se okupao, uzeo čarobno odelo i pozvao konja. Konj je odmah doleteo. Odneo je mladića u grad gde su nabavili osušenu košu. Njome je mladić pokrio svoju zlatnu kosu, tako da je izgledalo kao da je ćelo. Kon ga tada uputi u carski dvorac da tamo nađe neki posao. Tako je mladić postao pomoćnik baštovana u carskoj palati. Ubrzo je došao dan udaje najstarije careve kćeri. Ovom velikom veselju prisustvovali su svi članovi carskog dvora. U palati su ostali samo careva najmlađa kći, koja se nije osjećala dobro, i baštovanov pomoćnik. Misleći da je sam, mladić je pozvao konja. Obukao je čarobno odelo, raspustio kosu i počeo veselo da leti po bašti. Princeza je sve to gledala sa prozora. Pre nego što su se ostali vratili, mladić se presvukao i nastavio da radi kao da ništa nije bilo. Nije prošlo mnogo vremena dok car nije objavio udaju i srednje kćeri. Opet se napravilo veliko slavlje na koje su pošli svi, osim najmlađe princeze, koja se izgovarala da joj nije dobro, i baštovanovog pomoćnika. Ne znajući da ga princeza posmatra, mladić je pozvao konja, obukao čarobno odelo, raspustio kosu i na krilatom konju počeo da izvodi vratolomije. Posle toga, princeza je postala setna. Osamila se i satima zamišljeno gledala kroz prozor. Car se veoma zabrinuo za svoju kći. Pozvao je najbolje lekare da je pregledaju, ali svaki je rekao da ona nije bolesna. Najzad je posumnjao da se zaljubila, pa joj je predložio: stajaćeš na balkonu sa zlatnom jabukom. Ispod balkona će proći svi mladići iz carstva, a ti baci jabuku onom koga izabereš. Princeza je veselo pristala i tako i uradiše. Dok je stajala na balkonu, prolazili su kraljevići, prinčevi, dvorski službenici i naposletku sluge.
Na samom kraju kolone bio je ćelavi Baštovanov pomoćnik. Sa osmehom na licu, princeza mu dobaci jabuku. Ne verujući svojim očima, car je pomislio da je to neka greška, pa je naredio da svi ponovo prođu. Ali jabuku je opet dobio Baštovanov pomoćnik. Razočarani car ih je venčao, dao im je kućicu da u njoj žive, rekavši: od sad se snalazite kako znate i umete, u palatu više niste dobrodošli. U međuvremenu, plemići koji su došli da prose princezu, smatrali su da su osramoćeni time što je ona izabrala slugu, pa su odlučili da objave rat njenom ocu. Iako je bio veoma ljut na svoju najmlađu kći, car nije imao izbora. Pošao je u boj sa svoja dva starija zeta. Na začelju kolone je bio ćelavac koji je jahao starog iznemoglog konja. Sve više je zastajao za njima, dok vojska nije toliko odmakla da ih je izgubio iz vida. Tada je mladić pozvao krilatog konja i svukao iscepani okrtač sa sebe. Ispod krpa se pojavilo čarobno odelo koje mu je dalo izuzetnu snagu. Mladić je skočio na konja i pohitao na bojište. Njegova pojava je unela strah i paniku u neprijateljske redove, te se oni ubrzo dadoše u beg. Kako se pojavio, tako je i nestao. Car nije uspeo ni da mu se zahvali. Posle nekoliko dana, car je dobio vest da su se njegovi neprijatelji sa još većom snagom digli protiv njega. Car je opet okupio vojsku i pošao u bitku. I ovog puta je ćelavi Baštovanov pomoćnik bio na kraju kolone. Kada je ostao sam, mladić je pozvao konja i brzo stigao na bojište. U ovoj borbi je pokazao izuzetnu hrabrost i snagu. Posle duge borbe, neprijatelj je bio savladan, ali je mladić zadobio ranu u boju. Videvši to, car mu je prebio ranu svojom aramicom i tek što je hteo da ga pita za ime, mladić odlete na svom krilatom konju. Prolazilo je vreme u miru. Car je počeo da gubi vid, dok na kraju nije potpuno oslepeo. Po carstvu se proneo glas da bi caru jedino moglo da pomogne mleko crvene divokoze. Svi u carstvu su se dali u potragu za crvenom divokozom, ali nikome to nije prošlo za rukom. Tada je mladić pozvao konja. On ga je vrlo lako odneo do mesta gde žive divokoze. Kada je došao kući, dao je mleko svojoj ženi da ga ona odnese caru. Car je nevoljno primio princezu. Ona mu reče sa suzama u očima: oče, znam da si ljut na mene, ne tražim ti ništa, samo želim da ozdraviš. Pokušaj da namažeš oči ovim mlekom. Car je bio nepoverljiv, ali je ipak prihvatio ćerkin poklon. Posle 3 dana vid mu se povratio. U znak zahvalnosti, prvi put posle udaje, pozvao je na svečanu gozbu svoju najmlađu kći i njenog muža, ćelavog Baštovanovog pomoćnika. Svi su već sedeli za stolom kada su u odaju ušli njih dvoje. Ćelavac je prišao caru, pruživši mu maramicu. Car iznenađeno upita: odakle to tebi? Tu maramicu sam dao hrabrom mladiću koji nam je pomogao u boju. Svetli care, meni si je dao. Sada, kada si me najzad prihvatio ovako neuglednog, pokazat ću ti se onakvim kakav zaista jesam. Reče mladić, zbaci sa sebe ogrtač, ispod koga se ukaza sjajno čarobno odelo i raspusti zlatnu kosu. Preneraženi car je ustao i zatim mu se poklonio. Skinuo je krunu sa svoje glave i stavio je mladiću. Od tog dana mladić je postao novi car, a u carstvu su dugo vladali mir i blagostanje. Pa baš je lepo. I lepo je kad vlada mir i blagostanje. I lepo je da se ne svađamo. I lepo je da verujemo jedni drugima. I da se dogovaramo. Jer sve što se dogovorimo, pa bit će dobro. Tako sam i ja postala dobra. Kad sam se dogovorila, onda sam postala dobra. A do tada sam imala problema. Drugari, ovakvih priča ima još puno ovde. I sve su ovako divne. Oho, vidi ovo, šta je ovo? Ptica devojka. Ovo izgleda isto jako zanimljivo.
Opa, evo ga ovaj naš ovan. A, tu nam je i ribica i brodić. Opa, skočić. Hajde, vidit ćemo šta će se desiti dalje.